Zdravo svima! Srećan vam početak ove godine, iako je danas 18. januar. Nadam se da ste dobro, nadam se da niste pozitivni na koronu, a oni koji ste pozitivni, nadam se da ste dobro i da ćete brzo da se izlečite. Bilo je lepo, praznici su prošli, nadam se da niste mnogo ugojili kao ja, pa ste morali da mršavite. I tako, svakako nadam se da ste dobro i... kao što ste već mogli da vidite, izašla je zvanična lista izbora za pesmu Eurovizije kandidata. Ja sam pod rednim brojem 30 trenutno. Videli ste tamo moje ime, a tako isto ste videli i ime moje pesme. Mnogi od vas su reagovali na ime veoma pozitivno i rekli su: wow, čim je takvo ime, znači da je super, znači da će da bude nešto wow. A neki su reagovali potpuno suprotno, neki su rekli da sam narcis, rekli su da će biti nešto bez veze. Svakako, svako od vas je imao neku pretpostavku kada je čuo ime pesme. Želim da iskoristim današnji vlog da malo pojasnim celu tu priču vezanu za pesmu za Euroviziju, kako je ona nastala, zašto je dobila takvo ime i prosto bih voljela da malo više osetite pesmu i pre nego što je čujete. Tačnije, da biste je bolje razumeli kada je čujete. Jer 3 minuta nije dovoljno da stane cela ta priča. Pesma je nastala sredinom prošle godine, kada smo se odlučili da ćemo se prijaviti za konkurs i počeli smo da radimo na pesmi, počeli smo da pišemo razne tekstove. Zapravo počeli smo od toga šta će biti poruka naše pesme, zato što je poruka nešto što je najsnažnije i najbitnije na kraju krajeva u pesmi koja se takmiči na Euroviziji. Pisali smo razne tekstove, to nam se nešto nije svidelo, nije bilo dovoljno snažno i odlučili smo da se sastanemo sa našim producentom Milanom Bjelicom i tako dok smo pili kafu, čitali smo sve te tekstove koji su po delovima onako bili ispisani, ništa nam tu nije bilo dovoljno lično, dovoljno dobro da ja mogu da stanem na scenu i da kažem to sam ja. I onda je Lazar predložio da pišem o mom iskustvu na ulici. Naš producent se sa time složio i rekao je: da, treba da predstaviš tvoje osjećanja, tvoje emocije, tvoje stanje tih godina, šta ti je to donelo, šta ti je odnelo. Prosto da složim neku priču koja bi najbolje opisala period mog života. Kada su predložili da pišemo tim godinama, da pišemo tom iskustvu, moja reakcija je bila... Nisam mogla ni da reagujem, samo sam zanemela i počela automatski da se prisjećam celog tog perioda, jer koliko god da je bio zaista prelep i jedna velika stepenica u mom životu, toliko je i bilo ružnih stvari zaista i stvari koje su uticale na moju psihu, koje i dan danas utiču na moju psihu, na kojima moram da radim svakodnevno. To je bilo nešto što bih ja mogla da uradim i da iznesem sa potpunim pokrićem priče koja je istinita, koja se meni desila i koja ima neku jaku poruku. Počelo je tako što sam prvo razmišljala i pokušavala da se prisetim svega što mi se dešavalo tih godina. Lepe i ružne stvari, moje osjećanja, utisci. I onda sam počela da pišem kao neki mali dnevnik, gde sam, prosto kad se setim nečega, ja zapišem i eventualno se rodi ideja iz neke reči ili neke emocije da to zapravo postane stih. Kada sam završila pisanje pesme i kada smo snimili sve što je trebalo i kada sam konačno sela i čula to što smo uradili, zaista sam se osetila olakšano i shvatila sam da je ovo kraj jednog perioda, da je to zaključak moje prošlosti i da sada mogu da krenem dalje i da to podelim sa vama kao pobednik moje priče. Da bi vam malo jasnije bilo zbog čega je to toliko važno meni i zbog čega toliko pričam o tome, pokušat ću da vam sažeto ispričam kako su izgledale te godine, kako sam se osjećala. Jer mislim da se dosta ljudi
osjeća slično i bori se sa sličnim problemima, bori se sa samim sobom i možda ne ume da izađe iz tih loših misli i negativnih stvari koje im se dešavaju. Šta se desilo te 2015. Otišla sam iz svog grada, upisala sam fakultet u Novom Sadu, odvojila sam se od porodice, uradila sam sve što bi bilo mnogo lakše da sam bila u boljoj financijskoj situaciji, međutim, to nije bio slučaj. I to je prosto uticalo dosta na moje snalaženje tamo, uticalo je na moje mentalno zdravlje. Ja sam odlučila da želim nešto da promenim, zato što mi se nije sviđalo kako se osjećam i nije mi se sviđala ta situacija. Nisam bila ni sigurna da li uopšte želim da sviram violinu, prosto sve je bilo bez veze, sve je bilo tužno, sve je bilo mračno. Na toj akademiji, u tom gradu, osjećala sam se samo, osjećala sam se bezvredno, osjećala sam se neprihvaćeno i prosto ništa u mom životu u tom momentu nije imalo smisla. Za nekog koji je u tom momentu imao 17-18 godina, to je bilo previše i nisam umela da se izborim sa tim u svojoj glavi. Bilo je tu svašta nešto o čemu je trebalo razmišljati, ali prosto ja nisam bila spremna za to. Kada sam se odlučila da izađem na ulicu, osetila sam neku energiju, osetila sam da me nešto pokreće. A onda sam, nakon nekog vremena lepih utisaka sa ulice, shvatila da i to nije baš najsjajnija stvar za raditi u životu. Dobijala sam zaista puno lepih komentara, podrške, a baš na početku jedna žena mi je, to nikada neću zaboraviti, dotrčala u zagrljaj dok sam pevala i srce joj je lupilo 300 na sat, oči su joj bile zasuzile i toliko je bila, taj moment je bio emotivan zato što je oko nas stajalo stotine ljudi i svi su to videli, svi su to osjetili i to je zaista nešto moćno. Bez obzira što je možda u tom momentu za nju to bilo tužno, ipak je bio neki utisak. Za mene je zapravo bio pozitivno iskustvo, jer sam shvatila da se ljudi se osjećaju sa mnom, da ljudi osjećaju ono što ja osjećam i da prosto ipak nisam sama u tom gradu i da nisam sama u svemu što mi se dešava. Nakon jako dugo vremena sam se osjetila da zapravo vredim, da zapravo imam nešto da ponudim. Dobijala sam konstantno odgovor od publike da je moj glas nešto što u njima budi emociju, da su moje pesme nešto što u njima budi nježenje kože. Dešavala se neka interakcija svakog dana te godine koja je mene držala u životu, koja mi je davala svrhu. Ali zapravo to nije jedino iskustvo koje sam imala na ulici i to nije jedino sećanje koje vučem iz tih godina. Želela bih da vam malo približim kako je to sve izgledalo iz ugla uličnog svirača. Ono što je na mene najviše uticalo jesu ti dani kada izađeš, da sviraš, kad se probudiš zapravo ujutru i shvatiš da ne želiš danas da sviraš, da ne želiš danas da pevaš, da danas ne želiš da vidiš nikoga. Svi imamo te dane. Ja sam ih tada, nažalost, imala često, ali ipak znam da moram da izađem i da sviram, a ta energija koju imam mi je činila više loše nego dobro. Dešavalo se da dođem kući i da kutija bude prazna. To me mnogo povređivalo. Ne zato što nisam ništa zaradila, nego zato što sam mislila da je problem u meni. Mislila sam da ljudima se više ne sviđa kako ja pevam i sviram. Zapravo je bilo sve u toj energiji. Nisam davala sebi oduška. Nisam sama sebi bila podrška. Terala sam sebe da radim stvari koje nisam želela, jer sam mislila da će me to izvaditi iz cijele te situacije. Ono što je još bilo gore od toga, jesu ljudi koji su bili prilično surovi prema meni. Ne samo prema meni, prema svim uličnim sviračima. Ljudi te smatraju prosjakom, ljudi počinju da te nazivaju raznim imenima, da te psuju,
da ti šutiraju stvari, da ti prete, da ti zovu policiju. Samo zato što su nezadovoljni sobom i svojim životom, samo zato što ne znaju šta će sa sobom. Nikad nisu vodili račun o tome da je, da će to ostaviti posledice na tu osobu koju to rade. Pored verbalnog zlostavljanja, bilo je to ljudi koji su sebi davali za pravo da ti priđu, da te dodiruju, a ti se u tom momentu osjećaš nezaštićeno, osjećaš se jadno, osjećaš se toliko ima takvih događaja svakodnevno, a mi i ne obraćamo pažnju na to i dok se nama ne desi, mislimo da tako nešto ne postoji. Nakon što sam završila prvu godinu fakulteta u Novom Sadu, prebacila sam se na Beogradsku akademiju i vratila sam se da živim u Beogradu. Mislila sam da ću se zbog toga osjećati slobodnije, prihvaćenije, sigurnije. Međutim, ulica je ulica gde god otišli. A u Beogradu sam naletala na još intenzivnija iskustva. Kada su u pitanju lepa, tu je bilo još više ljudi koji su davali još veću podršku, a kada su u pitanju negativne stvari, onda zaista sam se osjećala strašno, uplašeno. Svakog dana kada bih kretala ka Knez Mihajlovoj, imala bih ovde neku stegu i neki strah. Jer znam da je sve moguće danas, a nisam sigurna da li sam spremna da se borim sa tim. Radila sam sve to zato što sam prvenstveno sam uživala u pažnji koju dobijam, jer sam pronašla nešto što mi ispunjava, to je pevanje. Ljudi su bili oduševljeni mojim glasom, pre korone to je bilo puno stranaca koji su zaista prilazili i govorili da nisu videli nešto slično jako dugo vremena, što mi je zaista imponovalo i stvarno je to potvrda neka lična da je to moj poziv i da je to nešto čim ja treba da se bavim. Ali na kraju dana uvek je moj bilo odgovor da li želiš da sviraš na ulici bio ne. Zato što moja psiha nije napredovala. Napredovalo je moje pevanje, napredovalo je moj nastup, rešila sam se treme u potpunosti, pronašla sam svoju suštinu, ali zaradila sam neke kočnice emotivne, psihičke i nisam mogla sama da se izborim sa njima. Došle su zvezde Granda, došao je još veći pritisak, ali nekako još veća želja da to što radim podignem na jedan viši nivo. I pored toga što sam svakodnevno vežbala pevanje, što sam radila na svom izgledu, što sam radila na svom govoru, zaista sam se trudila da cela moja pojava bude što bolja. Zanemarila sam svoje osjećanje, zanemarila sam svoj um i naravno, kao i svakog od nas, to nekad te stigne. Stiglo me je to i morala sam nešto da preduzmem. Krenula sam na terapije kod psihologa, krenula sam da otvaram Pandorinu kutiju svojih osjećanja i mislim da je to jedan hrabar potez koji mi je doneo mnogo dobrog i koji će nastaviti da mi donosi dobro. Posledice koje ostavlja na mentalno zdravlje ulica i iskustvo gde svako može da ti kaže i uradi šta god hoće, nisu za poželiti. Tako da, šta hoću da kažem? Hoću sa vama da podelim da imam hrabrost da vam kažem da sam bila loše, da sam se osjećala bezvredno i da sam uspjela da nađem svoj put, da izađem iz toga i da živim svoj život. Zašto to kažem? Svi mi borimo istu bitku. Svi mi želimo da budemo srećni. Kada shvatimo da sami sebe sputavamo s toga, počinjemo da zapravo mijenjamo nešto. Zvezde Granda, vi, moja porodica, moji prijatelji, pomogli su da se Zorija razvije, da zasija, da zapeva, da postoji. Zašto pričamo o Zoriji u trećem licu? Zato što je to nešto novo za mene. Koliko i za vas, toliko i za mene. Jer
ona je nešto pozitivno, ona je nešto što me tera da se borim svakog dana, ona je nešto što ja želim, na čemu ja želim da radim. Nadam se da ćete se setiti svega ovoga kada budete čuli pesmu, kada budete čuli stihove koje sam napisala, jer sam zaista u njih dala cijelo svoje biće. Dala sam cijelo svoje biće jer se ne plašim. Više se ne plašim da kažem ko sam, više se ne plašim da radim to što radim, zato što sam sigurna u to, zato što sam srećan čovek koji zaista stvarno mogu da kažem da imam sve što poželim. A to je da budem srećna, da imam mir u dušu, da imam mir u dušu, mirnu dušu i da sam okružena porodicom i prijateljima i vama, fanovima koji ste zaista najče na svetu. Šta sam još želela da kažem? Da, poruka pesme i razlog zašto se pesma zove Zorija jeste da pokažem da je moguće naći opciju u svojoj situaciji, u svakoj situaciji i doći do onoga što te čini srećnim i što te oslobađa. Pesma je mogla da se zove Pesma slobodna, ali kada budete čuli pesmu, bit će vam još jasnije zašto se pesma zove Zorija. Tako da, narcisoidnost nije tema. Tema je uspeh, tema je probiti se, tema je izdržati ono što boli, tema je pronaći sebe i voleti sebe, verovati u sebe i gureti sebe svaki dan da možeš jače, da možeš bolje i da možeš to što si zamislio. Jer zaista možeš. Jer zaista kogod da ti kaže da ne možeš, nema pojma. Priča o sebi. On ne može. Želim da vičem i da kažem ljudi, verujte u sebe. Ljudi, verujte u to što radite. Niko drugi to neće da uradi za vas. A ne mislim to kao nešto negativno. Niko drugi neće to da uradi za vas. Nego zaista možete to. Ključ uspeha jeste vežbam svaki dan, pevam, hranim se zdravo, šetam, radim sve da moje telo i moj duh budu potkrepljeni, ali najvažnije od svega jeste da mišići mozga rade kako treba. Da vi budete u stanju da kontrolišete sebe, svoje emocije, svoje misli. Ja znam, svi mi imamo ružne misli, svi mi imamo loše dane, ali poenta je zapravo na kraju izaći iz svega toga. Poenta je uvek vratiti se u dobro stanje. Poenta je uvek preći prepreku. To je ponos. Ponos je da uspeš da čak i najmanji korak napraviš, jer ipak si ga napravio, ipak je to malo više od onoga što si bio juče. Tako da nemojte da me prozivate da sam patetična, jer ću da vas blokiram. Šalim se, blaka. Prozivajte me da sam patetična, boli me uvo. Ono što je bio cilj ovog videa jeste da vam približim priču, da razumete šta sam želela da kažem pesmom, da osjetite u potpunosti pesmu, jer ako zaista odem na Euroviziju sa ovom pesmom, vaša podrška će biti još jača i onda će i oni koji ne pričaju naš jezik osjetiti tu moć koju smo želeli svi zajedno da predstavimo. Živela Srbija! Živeo Balkan! Živeli ljudi! Puno vas volim! Živele sve rase, sve religije, svi na ovom svetu! Sve vas volim, ljubim, podržavam i verujte u sebe. Ljubav je ključ, ljubav je suština. Ljubav je ono čemu treba da težite i bit ćete srećni, tako da ja vas puno volim, ljubim, podržavam. Šaljite mi vaše utiske, delite ovaj video, subscribe-ite se na moj kanal, pratite me na Instagramu, TikToku i očekujte od mene puno muzike i puno veselih stvari. Nadam se da vas ovo nije smorilo, ovo je trebalo da vas podstakne da razmišljate pozitivno o sebi. I to je to, ljudi, ljubim vas, vidimo se u nekom sledećem vlogu. Woo!